Vi ste i danas odmarate, kad se vraćate na posao? Sutra 24 sata, juče sam izašao i sutra ponovo. I kako ide ta dinamika vremenska? 4 sata? Da, mi radimo 24, mislim na nivou Srbije sve to. Tako, prosto morate da budete 4 sata jer verujte mi i zbog kao bezbednosti, ali pre svega ne možete da izdržite više, mislim, verovatno sve može. Ali 4 sata je nešto optimalno. Znači, ona maska, one naočare, videli ste, znači, verite mi, neka vas kliko, da ja zamišljam, da verovatno kad kažemo boli me mozak, da to tako izgleda. Znači, onaj pritisak jer vi morate sve da zatvorite, da, jer mi smo onaj lekar dr. Živić level 3 zaštite, jer tamo gde su ventilatori, tu je i najveća koncentracija virusa, virus je svuda, tako da moramo biti maksimalno zaštićeni. Mislim, ja sam radio Uskrs, ono 29 stepeni, verujte mi. U skafanderu koliko je bila temperatura? Mislim da je bilo oko 29, pošto su isključene ventilacije. Ne, ali unutra kod vas u skafanderu, u vašem telu? Ne znam, verujte mi, ne znam, znači, ono je golovoda, znači, vi ne možete, vi kad izađete nakon 4 sata, da li je bio taj Uskrs ili ne, ja ne znam koliko vode možete da popijete, znači, koliko se dehidrira, da je to neverovatno. Znači, dr. Živić vam je objasnio, vi sigurno sve svoje sposobnosti svedete na 30-40, minus 30-40%, sigurno vam opadnu. Znači, stvarno, znači, ne možete da se ljutite ni na koga oko sebe i te sestre, jer vi vučete ili imate, na nogama imate one džakove koje ste vezali, znači, jer najveći, smatra se da je virus jako težak i da je najveća koncentracija virusa upravo dola na patosu, zato i oni insistiraju na toj razdaljini 2 metra kako, jer on, kažu da je težak i da